Pozdrav drugari, evo nas ovde ispred Skupštine Francuske, ovde pozadi nas. Les gilets jaunes sont là pour la paix, Šta se radi? contre la guerre et contre la tonte du peuple de France. Protiv rata, Insupportable, da ne raquette de ratujemo protiv l'État. Rusije, da nismo sa aktuelnom politikom Makrona. Svakodnevno ovde Quand on métier comme les boulangers jednostavni sont protesti, sacrifiés nikada toute classe viđeno, moyenne, iako je zemlja Francuska poznata po protestima, par le forum de Davos. svakodnevno se protestuje od kada je Makron došao na vlast i njegova politika, znači na našu žalost. Evo da vam prenesemo, znači danas, juče smo bili protiv penzije, evo nas sad protiv rata u Ukrajini, da se ne svrstavamo na stranu Ukrajinaca, da jednostavno Francuska treba da ostane Francuska, ni za Ukrajinu, ni za Rusiju. Znači, Makron treba da vrati sve ono što je rekao i naravno podršku što se tiče vojne industrije da se prekine, jer to je osnova ovog rata, njihova zarada. Veliki pozdrav za sve vas. Živeli!